Radionica za najmlađe organizovana je u okviru Evropske sedmice programiranja. Veliki broj organizacija učestvuje u ovim događajima da bi mlade animirali da uđu u svet programiranja. Ja sam se prijavio zato što ja bih želeo malo više da naučim o programiranju i već sam pre malo godina o programiranju. Ja mislim da je veoma zanimljivo i da će biti korisno u životu. I da sam veoma uspuđen da još malo nešto naučim. Dosta sam upućen zato što je moj tata se bavi isto programiranjem i stvarno bih želeo dosta da naučim o programiranju. Želeo bih da budem programer CNC mašina u budućnosti. Ovdje sam zato što mi nastavnik pozvao, jer pretpostavljam da mislite dosta znam. Zainteresovan sam se za ovo zbog informatike. Sa svojim nastavnicima osnovci su došli da se upoznaju sa osnovama programiranja, a domaćini u Naučno-tehnološkom parku kažu da će i u narednom periodu organizovati slične aktivnosti za najmlađe. Današnja radionica konkretno je namenjena osnovcima od 5. do 8. razreda osnovne škole koji su sa svojim nastavnicima došli da slušaju o osnovama programiranja i o JavaScript jeziku sa kojim će danas biti upoznati. Ova aktivnost radionica koju sprovodimo kroz Naučno-tehnološki park jeste u okviru Evropske nedelje kodiranja namenjene najmlađim našim sugrađanima i zapravo deci Evrope da se upute u delatnost programiranja i jer će to sutra u svakom slučaju možda biti njihov poziv. Kompanije Serbian Tech i Quantox Technology pomagale su najmlađima da savladaju prve korake programiranja. Prvi deo programa je baš to, edukacija, dakle bit će prezentacija od kolege iz Quantoxa, dok je drugi deo programa namenjen da bude interaktivan, odnosno da programiramo zapravo jednog robota koji će se kretati, izgovarati, pričati i tako dalje. Mi ćemo se potruditi samo da im prikažemo sad kako to funkcioniše kada oni otvore neki website i vide neku razliku što smo mi pozadnje uradili. I nadamo se da ćemo ih zainteresovati da se razvijaju u IT smeru, jer IT sektor je sada u velikom razvoju, ali je kadar zaista mali i zaista uzdamo se u to da će naredne generacije sve više dolaziti kod nas i baviti se programiranjem. Radionici je prisustvovalo oko 50 osnovaca.